Dragi gledalci, u nastavku Art magazina predstavljamo vam knjigu sa veoma zanimljivim naslovom Neka je komšina krava živa i zdrava. Čuda su moguća. Gledala sam čuda. Doživljavala sam čuda. Ja sam čudo. Ti si čudo, dragi prijatelju. Čuda se ne dešavaju, čuda se stvaraju. Veliko mi je zadovoljstvo što ću večeras upravo o ovim čudima koji se nalaze u ovoj knjizi pričati sa njenom autorkom. Mirjana Stojadinović večeras sa nama. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje te našli. Mirjana, posebno mi je zadovoljstvo što si večeras sa nama, jer ja sam čitala, počela sam da čitam ovu knjigu i nekako mi se čini, pa mogu i slobodno da kažem, da je ovo priručnik za bolji život. Baš mi je drago da si je tako doživela. Ideja moja jeste bila da to bude priručnik mnogima, koji imaju prilike da ta knjigica dođe kod njih u ruke. Verovatno ponešena svojim životom i svojim nekim životnim iskustvom, poželjela sam da tako nešto podelim sa ljudima i da možda to bude ili priručnik ili podsticaj nekome, nekoga će možda dotaći samo jedna rečenica, neko će se možda uhvatiti upravo za ova čuda. Važno mi je da razumemo da mi smo ti koji od nekih stvari kreiramo čuda. Nešto što je možda za vas čudo, za mene kao dobar dan ili obrnuto. Tako da smo mi ti koji smo negde odgovorni za naše živote. Možda je to neka jedna od osnovnih poruka. Tako je, to sigurno. A nekako mi se čini da su knjige o popularnoj psihologiji, da se sve više forsiraju u današnje vreme i da su upravo mnogi krenuli stopama Louise Hay, koja upravo na ličnom iskustvu, baveći se svojim nekim problemima, nešto što je proživljavala u mladosti, pokušava da na taj način pomogne drugima. Ali da li mi imamo sluha za to? Jer s obzirom na to da svako od nas kaže za sebe da ima najveći problem. Svakome je svoj problem najveći, jel da? Tako je, svakome jeste svoj problem najveći. Da li imamo sluha? Ljudi se pokreću, ljudi se bude, to je definitivno. Tako je da puno toga ima danas i osim Luizinog programa imamo kod nas u zemlji već puno raznih programa koje mogu da budu podsticajni i da pomognu ljudima da pronađu sebe i da osmisle svoje živote. Meni je to u redu. Meni je to potpuno u redu. Ima svega i svačega i ljudi pođu tamo da ih srce povede. Važno je šta izaberemo, tako i koga slušamo. Tako je, mnogo je važno koga slušamo. Ja sam negdje u knjizi pisala o tome da sam u jednom trenutku u životu shvatila da je mnogo važno da slušam ljude koji govore delom i za koga stoji delo, a ne samo neka prazna priča. Slažem se da ima puno knjiga, po meni je svaka knjiga dobra, svaka knjiga dođe u nečije ruke sa nekim razlogom, samo je pitanje šta smo mi spremni da iz te knjige u ovom trenutku uzmemo za sebe. Tako je. I sigurno sam da postoji razlog zašto si večera sa nama i upravo pričamo o ovoj knjizi. Moć je u vama. Je li to tačno? Naravno da jeste tačno. Moć jeste u nama, u svima nama i doći do te istine i živjeti je jedan proces koji može biti i celoživotni proces. Svi mi negdje znamo na nivou informacije i teorije jeste moć u nama i tako puno se o tome danas priča. Jedan rad je potreban iza toga da to mi suštinski živimo i to treba razumeti. To sigurno, tako je, ali svako na drugačiji način, kao što si malo pre napomenula, i prihvata knjigu i doživljava je. Tako je. Sve individualno, je li da? Naravno da jeste sve individualno. Nešto što je za vas važno u ovom trenutku, za nekoga drugog je nešto drugo važno, tako da svako uzme za sebe ono što može da primi u trenutku. Tako je. Sad ono što me zanima, s obzirom na to da znamo kakva nam je svakodnevnica, da smo konstantno suočeni sa raznim problemima, da li je postojao strah kada si pisala ovu knjigu? Kako će čitaoci to prihvatiti? Nijednog trenutka. Nijednog trenutka. Jednostavno, meni nikad nije bio san da pišem knjige. Dobro. Ovo je došlo. Da smo možda, recimo, nas dve sele pre čak i 2-3 godine, apsolutno, i da pričamo o tome da će ja možda jednog dana izdati knjigu, ma kakvi. To mi nije bilo ni u malom mozgu. Jednostavno, neke stvari dođu u životu, prosto se, da kažemo, i nametnu. Ova knjiga nije nastala preko noći. Naprotiv, ovo je nekakav čitav moj život možda, gdje sam ja beležila usput neke stvari. Zato što je meni pisanje bilo to moje neko piskaranje i pisanje neki vid oslobađanja. I onda se u trenutku prosto javila želja da ovo je dobro da ljudi shvate. Da ako sam ja mogla neke stvari da uradim, onda zaista može svako. I onda sam prosto, ideju su mi dali neke koleginice, tačnije jedna draga moja Nada, koja je u jednom trenutku rekla na jednom mom predavanju, tačnije nakon predavanja, šta ti čekaš više?
Jednostavno mislim da je važno da ovo što iz tebe izađe, da ovo što jeste tvoja priča, ljudi čuju. Zašto ne staviš to na papir i te tvoje pisanije koje imaš napravi, stavi u neku formu i ponudi ljudima. Nekako je to ostavilo utisak na mene snažan. Ja te noći nisam mogla da spavam i sutra dan sam otvorila taj laptop, uzela hrpu mojih notesa i stavila neki naslov, to nije ovaj današnji naslov, i krenula. Tako je, prosto se rodila kravica. Jeste, pre nego što, kada smo se dogovarale za gostovanje, ti si mi rekla da si gledala Art magazin kada je gostovala Aleksandra Ubović. I ti si bila na njihovim radionicama i ja sam te pitala, pa zašto bi se nisi javila tada da tad napravimo gostovanje? Ali prosto je moralo da sačeka. I eto u novoj sezoni. Jeste, pa eto, sve je sa nekim razlogom sigurno. Zašto se tada nisam ja... Pa sve dođe u neko svoje vreme. Ja sam čovjek koji voli da stavom stoji iz onoga što radi i da stvari dođu u životu prosto da dođu onda kad je vreme i onda kad je zrelo. I želim da emitujem to što je zrelo. Jer je mnogo važno ono što negde... Puno danas life coacheva, puno danas učitelja. Ja za sebe kažem da ja jesam jedna podrška sebi pre svega i svojoj porodici, a onda tim svim drugim ljudima koji mi to potraže, nisam došla na ovaj svet nikoga da učim, došla sam sebe da učim. I da ja napredujem i kao takva, ako mogu biti primjer mnogima, meni je to savršeno, meni je to dream. Naravno, naravno. Veliki uspeh. Moram da se vratim na naslov. Neka komšina krava živa i zdrava. Tako je, tako je drugačije. I dosta govori. I da se ne otvori knjiga... Tako je, samo ovim naslovom da mašemo, ja mislim da za naš predivan Balkan je puno. Sigurno. Šta on može da znači zapravo? Ako živimo onako kako vam se ne sviđa, mnogo je važno da razumemo da odluke koje smo donosili u prošlosti su nas doveli tu gde jesmo. I ako radimo jedne te iste stvari, mi ne možemo da očekujemo druge rezultate. I ako je nekada važilo za ovu kavu nešto drugo, ajmo da nešto menjamo. Menjajući sebe, menjajući to što ćemo raditi nešto drugačije, onda ćemo u životu dobiti drugačije stvari. I ovo jeste jedna divna metafora i jedna afirmacija koju ja od srca predlažem svima. Tako je, da. Moram da pročitam, ovde si na početku napisala: baveći se tuđim dvorištem, jedino što postižemo je prljanje sopstvene kuće. Uživaj baveći se sobom i svojim životom. Zato smo tu, zar ne? Tako je. Baveći se tuđim dvorištem, mi smo u stvari u otporu prema promeni. Jer je lakše upriti prst tamo u nečije dvorište, u nekog drugog, nego se zagledati u svoje oči, u to svoje ogledalo i razumeti zašto možda za početak imam potrebu da se bavim tuđim dvorištem. Tako je, da, eto, čuli ste. A ono što me zanima, koji je to prvi korak koji bi trebalo da preduzmemo da bismo krenuli, započeli tu veliku borbu da pomognemo samo sebi? Prihvatanje. Prihvatiti sebe onako kakav jesi, jeste neki prvi korak koji nije samo tek korak, to je jedan proces na kome se radi i to je važno razumeti, ali priznati ono što jeste u životu je osnova da bismo išli dalje. To je najkraće rečeno. A i najteže, jel da? Pa da, jeste, obzirom da jeste proces. Jasno. Tvoj recept za iseljenje su 5 elemenata promjene, upravo si jedan pomenula, to je prihvatanje, učenje, samodisciplina, balans i integracija. To su tako široke teme, mi pošto nemamo vremena ovde, ali je sasvim dovoljno što si pomenula to. To jesu nekakvi moji koraci koje sam ja onako iz svog nekog iskustva izvukla kao nešto što je baza. Tako je. Sad, ovo što si ti nama ispričala, to tako deluje lako prihvatljivo. Ali šta nas koči da krenemo? Gde najčešće grešimo? Verovatno vrlo individualna stvar, ali negde strah od promene je prisutan, ego o kome mi tako pričamo. Jednostavno strah u osnovi svega, da možda se sretnemo sa nečim što je drugačije, sa nečim što je možda za nas u ovom trenutku nepoznato. Da je lako i nije tako lako, ali ja se ne bi složila ni sa tim da je previše teško. To sigurno. Moramo da pokušamo pa da bi se znali. Mnogo je važno da želimo, mnogo je važno da razumemo, da imamo jaku želju da nešto menjamo i da smo spremni da prosto prihvatimo ono što nam u život dođe kao jedan od alata, kao jedan od načina. Za nekoga će to biti možda baš ova knjiga, neko će doći na neku od naših radionica, neko će jednostavno možda u ovom razgovoru sa tobom dobiti mnogo ako je spreman da ne samo da gleda, već da vidi i ne samo da sluša, već da čuje ono što je za njega značajno u trenutku.
Tako je, slažem se potpuno. Moram da napomenem ovde u knjizi gledaoci koji budu kupili tvoju knjigu, postoje prozorčići. Ti si čitaocima omogućila da oni pišu, jel tako, svoje mišljenja, osjećanja, što je dobro. Jeste. Nakon pročitanog poglavlja postoje tu delovi koje si pomenula gde čovek onako kad već se sreće sa nekom pričom, on se u stvari sreće i sa samim sobom, onda se kod njega tu već pokreće ono što treba da se pokrene i onda bude pravi trenutak nakon toga da može da odgovori na neko pitanje koje je potpuno moja intuicija dozvolila da se nađe baš na tom mestu. I to je meni fenomenalno. Ljudi koji su već prošli knjigu na taj način, obično je u dahu pročitaju. To mi većina govori, koja se javlja, a onda kad se vrate, da krenu da rade studiozno na sebi, pre svega, ono što dobijem od povratnih informacija je takav blagoslov da ja ne mogu zaista da vam objasnim, niti da sakrijem sreću. Jer kad znate da ono što ste dali znači mnogima, ne možete učiniti nekoga srećnima da i vi niste srećni. Upravo to. To je ono, apropo što smo pričali, dobro, pre emisije, to je taj odgovor. Na čemu sve treba da budemo zahvalni, pošto u knjizi često to spominješ? Tako je. Svaka reč koja je hvala, zahvalnost, hvala ti, je boldovana u knjizi. Možda je to neka osnovna i neki početak svega važnog za mene, recimo iz mojih cipela gledano. Ako nismo zahvalni na svemu onome što imamo u trenutku, a često zaboravimo, dišemo i ti i ja. U jednom predivnom studiju smo ti i ja, hvala. Razumeti to na nivou bića, živeti to je nešto, ja kažem ne mora ništa, daj da sklonimo sve teatralne tehnike, dajmo sve te savete, daj da sklonimo na stranu, ajmo da naučimo prvo da budemo zahvalni. Jer tek onda kad smo zahvalni za ovo što sad imamo, mi razumemo veličinu toga što nam je dato, značaj toga što nam je dato, a onda i razumemo značaj onoga što mislimo da nam nije dato. Zahvalnost je toliko moćna kategorija, da kažem, da jednostavno od toga možda treba početi. Možda neka bude poenta ove nove sezone. Hajmo ljudi da vežbamo, to se vežba, to se uči, da smo zahvalni na svemu što nam je dato, jer ako nismo, zašto bi nam živo, dragi Bog ili univerzum ili koja god sila u koju veruješ dao nešto što mislimo da nemamo. Ali nam teško da kažemo hvala? Kako kome, verovatno, važno je da kažemo hvala. Ja svakog jutra kada otvorim oči, prva pomisao koja dođe je hvala da danas sam otvorila oči. A danas uživam sa mojom decom. Jeste, da. Eto, zahvaljujte se. Što da ne, da počnemo, nek to bude neki novi početak. Reci mi, Mirjana, gde može da se kupi tvoja knjiga? U svim većim knjižarama u zemlji. Dobro. Vulkan, Laguna su lanci knjižara koji su odmah uzeli knjigu od prvog dana kad je knjiga izašla. Knjigu također mogu ljudi da kupe preko mog sajta www.mocjeuvama.rs i preko Facebook strane koja prati sajt. Mogu i tako da poruče, mogu i u knjižarama. I na promocijama, naravno i na radionicama. Jeste, tako i hoću da spomenemo i radionice. Kakve su radionice u pitanju i kako zainteresovani mogu da se prijave? Isto preko sajta, na sajtu postoji puno informacija o tome, na Facebook strani, na mom profilu ja često uvek objavim datume gde sam, u kom sam gradu, sa kojom temom. Radionice jeste osnova onoga što radim, Louise Hay, njen program, iz mnogo razloga, nemam mi to sad vremena zašto to da objašnjavam, ali je činjenica da se moje znanje i moj rad ne sastoji od tih 7 dana obuke na Healer Life-u. Daleko od toga. Ja sam godinama pre toga izučavala, proučavala pre svega sebe, a onda i radila kroz raznorazne programe, raznorazna učenja, puno toga i to se negde osjeti na mojim radionicama. Jeste baza Healer Life, ali je to mnogo više od samo Healer Life-a. To sam potpuno sigurna jer apsolutno koristim sva ta stečena znanja i pre svega iskustvo koja je snaga u svemu onome što emitujem i što radim. Tako je. Evo ja moram da ti se zahvalim, neka bude to prvo hvala u novoj sezoni. Hvala ti što si bila večeras sa nama, bilo mi je veliko zadovoljstvo i naravno gledalcima preporučujem ovu divnu knjigu, kao što smo rekli i priručnik za bolji život i mislite malo na sebe. Definitivno vreme, ali tako? Hvala tebi, Milana. Hvala ti još jednom i vidimo se naravno u nekom drugom priliku. Naravno.